Ola Meli na Niškom elektronskom fakultetu i naučno-tehnološkom parku u Nišu priča se već decenijama. Uskoro će, međutim, to postati stvarnost. Ugovori o njihovoj izgradnji, kao i izgradnji Instituta za fiziku Veroki u Beogradu, potpisani su u Palati Srbije. Parafe na ugovore stavili su ministar prosvete Mladen Šarčević, ministar zadužen za inovacije i tehnološki razvoj Nenad Popović, direktor Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima Marko Blagojević, direktor Instituta za fiziku Aleksandar Bogojević i gradonačelnik Niša Darko Bulatović. Posle toliko decenija imamo jedan tako veliki i značajan projekat vredan 1.850.000.000 dinara. Njegova vrednost nije u novcu, njegova vrednost je po mestu ulaganja. Ulažemo u obrazovanje, ulažemo u nauku, naučno-istraživački rad, u ljude. Predsednica vlade Ana Brnabić rekla je da je potpisivanje tri ugovora još jedan korak napred i da su projekti na koje su ugovori odnose važni za nauku, obrazovanje, digitalizaciju, kao i za našu građevinsku industriju i BDP Srbije. Institut za fiziku za mene jedno otkrovenje, neverovatne stvari se događaju na Institutu za fiziku u Zemunu. Ja pozivam i vas predstavnike medija da odete i da ih posetite i da vidite šta je to što Srbija ima, što stalno govorim. To su neverovatni potencijali, to su stvari koje prepoznaje ceo svet osim nas ovde u Srbiji. Projekti se finansiraju iz kredita Evropske investicione banke. Pored ova tri projekta vredna 20 miliona evra, planirana je i realizacija još četiri projekta. Ukupna vrednost 7 projekata veća je od 50 miliona evra.